Ako ste od uvek hteli vrhunski Honor telefon, ali su bili iznad vašeg budžeta, onda će vam Honor 600 Lite biti veoma zanimljiv. Pogledajte recenziju i naše utiske iz prve ruke. Honor 600 Lite je upravo stigao u Srbiju i među prvima smo imali priliku da proverimo šta sve donosi ovaj veoma povoljan model. Ali niska cena ne bi trebalo da vas zavara, pa 600 Lite donosi tanki metalni dizajn, ogromnu bateriju, zgodno dugme za kameru, kao i podršku za AI koji radi i na srpskom, i sve to dobijate za oko 250 evra. Honor 600 Lite uopšte nije još jedan povoljan model, već telefon koji menja pravila igre u nižem segmentu. I to se odmah vidi, čim ga uzmete u ruku. Elegantno, ultra tanko metalno kućište skoro da deluje previše dobro za ovu cenu. Do ovog modela praktično je bilo nezamislivo da u nižem segmentu dobijete bilo šta sem plastike, ali Honor 600 Lite ima metalnu lajsnu i dizajn koji više podsjeća na premium modele od 1000 i preko evra nego na budžetski telefon. Sa debljinom od 7,34 mm uređaj je zaista tanak, i to ne marketinški tanak, nego zaista tanak. A ipak, i pored malih dimenzija i unutar ovog ultra tankog kućišta nalazi se masivna baterija od 6520 mAh i sama ta kombinacija deluje kao neverovatno inženjersko dostignuće. Telefon tako deluje izuzetno čvrsto, pouzdano i zbog manjih dimenzija sjajno leži u ruci i stoji u džepu. Uprkos čvrstoj metalnoj konstrukciji, težina uređaja je svega oko 180 grama. U moru ogromnih telefona ovo je zaista osveženje. Honor je takođe primenio prvi u industriji integrisani proces vakumskog kovanja aluminijumskog jednodelnog kućišta, pružajući poboljšanje od 26% u otpornosti na lomljenje. I s polja se vide promene, pa je Honor tu primenio svoje tehnologije graviranja i laserske obrade metala, stvarajući metalni okvir sa mikro i nano teksturom, veoma prijatnom pod prstima. Tako je dobijen i ovaj mat finiš leđa koje neće skupljati ni otiske ni prašinu. Ceo telefon se ne savija pod pritiskom, ne škripi, ne deluje šuplje. Uređaj je testiran na padove i preživeći sve do 1,8 metara, što dodatno potvrđuje čvrstinu strukture, čineći Honor 600 Lite jedinim telefonom u svojoj klasi sa metalnim okvirom koji je prošao SGS Premium Performance sertifikaciju za otpornost na pad i pritiskanje. I to se nekako i osjeća. Tu je i IP66 sertifikat otpornosti na prašinu i vodu koji pruža sveobuhvatnu integrisanu zaštitu. Dizajn ostrva sa kamerom je u formi zaobljenog kvadrata sa dva objektiva i okruglim velikim blicem. Ovo je aktuelno moderno rešenje i dobar deo modela ove godine ga je prihvatio. Na lajsni se vidi i dodatni taster sa leve strane i on služi za kameru ili AI, ali o tome nešto kasnije. Sa prednje strane je ravni ekran od 6,6 inča. U pitanju je AMOLED 1,5K panel sa osvežavanjem do 120 Hz. Maksimalan osvetljaj je ogromnih 6500 nita i Honor je definitivno kvalitet prikaza preneo sa značajno skupih modela. Ovo je bez dileme najbolji ekran u ovom segmentu. Rezoluciju od 1200 x 2600 piksela pruža visoku oštrinu, a dobijate i veoma dobre boje, odličan kontrast i sliku koja bez problema može da se nosi sa flagship modelima. Panel podržava i PWM zatamnjivanje i to od 3840 Hz, što znači da će ekran biti veoma prijatan za oči tokom korišćenja u tamnijim uslovima, a sve to su karakteristike kojih nema ni na nekim flagship telefonima drugih brendova i Honor sa svojim ekranima definitivno iskače na prvo mesto. A sada i da se pozabavimo glavnom karakteristikom koju će većina ljudi tražiti, odnosno kamerom. Na zadnjoj strani mogu da se vide dva objektiva, što ukazuje da su tu ultra široka i glavna kamera. Na njoj je senzor od 108 megapiksela uz veliki otvor blende f1.75 na objektivu koji će prikupiti dosta svetla. Ultra široka kamera je od 5 megapiksela. Aplikacija kamere je klasična Honor sa nekoliko naprednijih funkcija. Radi brzo i logično. Kamera daje 24 mm žižne daljine i tada ćete dobiti najbolje kadrove. U principu savjet je da je najviše tako i koristite. Kada je dan i dobro svetlo, telefon može da snimi sasvim lepe scene. Svakako dovoljno dobre za svakodnevno snimanje raznih životnih situacija, od uličnih kadrova pa do proslava ili onih posebnih trenutaka na putovanjima. Ultra široka kamera je solidna, ali je preporuka da se koristi po danu za pejzaže gde detalji nisu toliko bitni. Tada ćete moći da dobijete atraktivne kadrove za društvene mreže. Iako nije revolucionarna, održava pristojnu konzistentnost boja sa glavnim senzorom, što je bitno.
Digitalni zoom postoji, to do 10 puta, ali je savjet da ga izbegavate, odnosno da izbegavate sve preko 3 puta povećanja, zato što će se videti pad kvaliteta i oštrine. Ovo je jednostavno mali senzor. Videli ste na Magic 8 Pro koliko je Honor napredovao sa softverske strane u obradi fotografija. Uticaj se svakako vidi i ovde, pa glavna kamera koristi unapređeni Raw Native Domain algoritam za hvatanje najsitnijih detalja i tekstura, čime visoka rezolucija kamere dolazi do izražaja. Takođe, aplikacija nudi i filtere u različitim stilovima filmske fotografije, omogućavajući korisnicima da u svakom snimku dodaju neku umetničku notu. Snimanje video zapisa je do Full HD rezolucije sa 30 slika u sekundi i snimci su korektni. Kvalitet je dobar, boje su živopisne, ali ne i veštačke. Tonovi kože izgledaju prirodno. Dinamički opseg je pristojan, posebno za scenarije dnevne svetlosti. Sve u svemu, kamera od 108 megapiksela ostavlja solidan utisak. Biće dovoljna većini korisnika za sve one standardne scene koje se najviše snimaju. A po ovoj ceni uređaja to je i više nego dobro. Za dodatnu funkcionalnost kamere tu je i bočni taster. On je dosta širok i u ravnije lajsne. Kratki pritisak trenutno pokreće kameru i služi za snimanje fotografija. Prevlačenjem prsta preko površine možete i da zoomirate. I ovo se u praksi pokazalo kao jako korisno, zato što ćete bukvalno u deliću sekunde moći da pristupite kameri i odmah zabeležite scene koje bi vam inače promakle. Takođe, duži pritisak unutar aplikacije kamere odmah pokreće snimanje videa i to je zgodno. Nema prebacivanja kroz režime, nema kašnjenja, već samo pritisnete i snimate. Zoom je prirodan i intuitivan i sve donekle podsjeća na kompaktne fotoaparate, a posledica će biti da ćete više slikati, da telefon više vidite kao kameru u džepu i uvek pri ruci. Takođe, dužim držanjem tastera otvarate opcije veštačke inteligencije, a to znači da je Honor i u ovom domenu dosta toga preuzeo sa skupljih modela. Što se tiče AI razvoja, svakako najvažnija stvar je da Honor jedini integriše srpski jezik u svoje alate veštačke inteligencije. To znači da telefon radi bez problema kao prevodilac u svim situacijama, da može da vam pomaže kod transkripcije, pisanja ili čak i za titlovanje. Recimo, pustite film i telefon će vam sam automatski prikazivati titlove i to na srpskom. I to nije mala stvar, odnosno ni jedan drugi brend nema ovu opciju. Inače, sve pokreće MediaTek Dimensity 7100 Elite chipset. U pitanju je procesor koji nije namenjen gamerima i nekim power userima, ali će biti dovoljno dobar za sve standardne zadatke. Operativni sistem je Magic OS 10 koji se pokazao odlično. Scrollovanje na društvenim mrežama je glatko, streamovanje videa radi bez problema. Aplikacijama će trebati više vremena za instalaciju, ali posle toga se otvaraju prirodno i bez nekog preteranog čekanja. Čak i multitasking između uobičajenih aplikacija nije bio problem. Radit će i igre, ali uz neka slabija razumna podešavanja. Kako chipset nije munjevito brz, telefon se neće ni previše grejati, niti trošiti mnogo energije. Sve u svemu dobijate veoma stabilan sistem, optimizovan za svakodnevno korišćenje prosečnih korisnika. Kapacitet RAM-a je 8 GB i to je neki prosek ove klase, dok dobijate 256 GB memorije u paketu. Još jedna dobra karakteristika je svakako baterija od 6520 mAh. Uređaj je dobio TIF Reinhold sertifikat za izdržljivost baterije sa potvrđenim trajanjem do 48 sati u testnim uslovima. U praksi mi smo uspeli da izvučemo dan i po dosta jako korišćenja. Podržano je punjenje od 45 W, a u paketu punjač ne stiže baš kao ni maska. Honor 600 Lite je jedan od najzaokruženijih pametnih telefona budžetske klase u poslednje vreme. Metalno kućište i ceo dizajn deluje vrhunski, baterija je velika, a dodatni taster za kameru i AI sasvim koristan. Sve to ovaj model čini odličnim telefonom za svaki dan. Honor 600 Lite dolazi u 3 boje, Sprout Green, Velvet Grey i Velvet Black, a cena u Srbiji je 29.999 dinara, odnosno oko 250 evra.